Проба. Gazda, kakva navalica. Treba ušte stolici da iznesujemo. Prespav nема da bide veća samo pansion. Jelena. Don't Joe. Aba svega tebe nema spas. Bate, ti ne beše ribar, ti si beše pijanica. Vigaš? Ne možem povećati, ja prodadam se i ke se preselam što podaleko od Mile. Pogledaj je samo, vidi kakav je neren. Kostad, što praviti? Nein! Da si smao poklončit za vas, fraula. Čak sam mu rekao da je među nama gotov i da me nikad više ne traži. Si odam vo soba preko glava mi od se. Ке ми сломажа миш да не ве гледам више. Pomoć nam trebi. Сега smo najebali braća Makedonci, on je najopasan. Vidite vata, ova kako vrabite ta zadava. Kad je došla Ula, kad je zapustila? Jelena, nemoj da se ubivaš, ima neko što te saka, Jelena! Deneska samo vreme za nas, pošto nema gosti v pansion, nije malko vidime, okej? Može.